Poštovani gledaoci, moje ime je Milica Karanović, a vi pratite Turističke vesti. Hosting 022. Cena hostinga već od 2000 dinara godišnje. Najpovoljniji audio i video stream. Hosting 022.com 063 11 700 12. Turistička organizacija opštine Inđija učestvovala je na edukativnoj radionici namenjenoj akterima u turizmu sa teritorije Fruške Gore. Radionica je deo projekta koju organizuje Centar za istraživanje i studije turizma iz Novog Sada u saradnji sa Ministarstvom trgovine, turizma i telekomunikacija. Radionica je održana u Sremskoj Mitrovici i jedna je od 6 planiranih u okviru ovog projekta. Teme prve radionice bile su razvoj turističkog proizvoda i uloga i značaj internet marketinga u turizmu. Kompanija Air Srbija nagradila je 15-milionitog putnika i to samo 4 dana pre 6. rođendana te kompanije. Dobitnica je Vanja Zečević iz Surčina i njoj je uručen vaučer za povratnu besplatnu kartu koju će moći da koristi za putovanje do bilo koje destinacije u ponudi Air Srbije. Putujemo u Frankfurt, inače živimo tamo, a često dolazimo u Surčin, pošto sam ja iz Surčina. A Air Srbija? Uvek, da, uglavnom, da. I jel imate ideju gde ćete sa porodicom, s obzirom da ćete imati besplatne karte? Pa, Disneyland bi bio veoma zanimljiv. To bi bila neka opcija, jel tako? Jel tebi drago što si dobio? Hvala! Hvala i veće. Evo 4 dana pred rođendan, proslavimo još jedan veliki jubilej. Ugostili smo 15-milionitog putnika na avionima Air Srbije. Ovo je jako važan podatak, pogotovo ako se ima u vidu da postojimo 6 godina, da povezujemo našu zemlju sa Evromediteranom, sa Severnom Amerikom, sa Bliskim Istokom i da u ovoj godini povezujemo našu zemlju sa rekordno velikim brojem destinacija. Ove godine proširili smo taj broj za 21, a važno je takođe da je naša putnica koja je osvojila nagradu ona koja često koristi usluge srpske nacionalne aviokompanije i da će ovo biti svakako podsticaj da i u narednom periodu koristi usluge Air Srbije. Air Srbija će 6. godišnjicu proslaviti 26. oktobra kao regionalni lider u oblasti komercijalnog aviosaobraćaja sa 61 destinacijom u svojoj mreži i 2 matična aerodroma u Srbiji. Jeseni festival kuhinje sveta biće održan 16. i 17. novembra pod idejom Ready to Eat uz promociju malih preduzetnika i proizvođača hrane u Srbiju. Uz koncept Spremno za jelo biće predstavljeni namazi, ljuti sosevi, slatkiši, testenine, kraft piva, sokovi, rakije, vina, hrana koja se brzo može servirati u dobrom posuđu, na dobroj dasci, uz pribor za seckanje i serviranje hrane. Na festivalu će se, kao i na prethodna 3, predstaviti ambasade, strane kompanije i predstavništva u Srbiji. Festival kuhinje sveta održat će se na Dorćol placu. Gledali ste Turističke vesti, hvala vam na pažnji i doviđenja.